I dobrodošli u naš prvi klip. Danas ćemo igrati Food Draft FIFA 16, demo je u pitanju. Da, igrat ćemo, pokušat ćemo, mislim, potrudit ćemo se da napravimo najgori tim, da igramo protiv Barcelone na Professional. Da, na Professional. Sam najbolji. To nam je konačan tim, rating je 78, hemija nam je 65. Može, slažem se, krećemo. Može. Idemo da pobedimo Barcelonu. Da, što da ne. Još je ovaj Ginger naš, to je sjajno. Eto, Professional. I ja mislim da je... Sasvim fair. Da. Ljajić. Adem. Dobro, nije on loš igrač, kao što... Da. Zašto? Ajde kažete, ste moji... Kao što vidite kako je on dobar, stvari igrač. Potrudili smo se da sklopimo najgori tim. Krećemo. Ne, sad ovo, ja mislim da oni imaju svako po jedno 5, kao 5 star skill moves. Da, svaki jedan ima posebne... Neće vaditi, ja. Čeče, ajde lagano se da pobedimo. Ajmo lagano. Hop, šta? Da, hop. Opa, tu je. Evo, ja. Evo žuta! Penal! Idemo, lepo smo krenuli. Odlično. Ginger, skloni ga! Ne mogu da ga gledam. A dobri su ljudi Ginger. Ne, oni su dobri, samo što... Ajmo se lagano, da li će Matri postići svoj prvi gol? Ivica brani! Zašto? Kako? Jao! Kao što možete vidjeti je... Materina Čekaj. Jo. Ej, Dobro. Nema veze. Opa. To je to! Jao, šašilo! Idemo! 1-0! Za najgori tim! Nije Matri. I to je pitanje? Kakav je to bio šut? Previše je brza kamera, ne mogu da vidim. I to je... Jeste Matri? Matri? Da. I prvi gol za njega na ovoj utakmici. Matri! U 9. minutu iskupio se za fudbalski klub vodi protiv fudbalskog kluba Barcelone. Ide, nigde. A šta radi ovaj čovjek? Opa, možda imam priliku. Opa, Matri. Matri, brz je, nije brz. Ne! Nema! Radi kid! Gabriel nam sve brani! Moja, de Guzman, vidi, šta je bilo? Vidi, de Guzmana! A jao! Prostor! Matri! Nema mi dodavat šut, nema fesa. Nema veze. Drži ga, vi šta radi? Opa! Jo, Guzman! Šute de Guzman! De Guzman, jebo! Kakvi šutevi na ovaj gol Barceloni. Tako otvorena, tako ne možemo dati gol. I... Jao. I prilika. Može. Bam! Jao. Krenuli smo. Jao. Matri. Šta radi ovaj čovek? Dobar tim! Eto, faul za njih! Ne, možda je za... Ne, za nas. Nije za nas! Ali ja ne, dobro, hvala ti. Opa. Arnold. Dole. Arnold. Ili... Arnold! To je Ginger. Ipak ništa, ali dobro. Dobro, vredilo je pokušati da tako kažem. Nema, naša lopta, ajde. Hvala ti. Može, pruži. Odlična lopta. Uređivica, cela. Može. Jo, nema veze. Jesi vi ništa? Neće biti korner. Nema veze. Opa, nabacuje. Joooo, 2-0! Jao, nevjerovatno. Kakvi golovi, kakve akcije, pasevi, nevjerovatno. Šutevi na golove, glavom. Bolje nego cijela Barcelona ekipa, vidite. Zaista nevjerovatno. Gdje Guzmane, tako je. Jao. Samo ime mu kaže šta će da radi na utakmici.
Zaista neverovatno. Ono je probao da kažete bio penal, tako, ali on je promašen i to je bila stvarno prilika, ali onda smo vratili smo, da kažem, tu prednost. Pazi intervenciju, jao! Ali proklizu, Bogan. Ba nemoj tako, Montoya! Sada polako, sada moramo biti pristrasni. Vodimo 2:45 minuta, 2 minuta nadoknade. Ne, otvorim prostor. Greška, to je bila pretnja. Ko je tu šut, Rakić? Ne, Rakitić. Ne, ni jeste mislim šut. Ne, Rakitić, ima u frizuricu. A onda Rakitić. Kako predstavno. Ili nije u stvari. Garnijer. Jao, šta prolazi? Po Garnijeru. Ovo je za zapečetiti. Ovo mora biti gol. Tako je! Kakve akcije, zaista neverovatno. Ovo je, kako da kažem, odlučujući gol. Tako je. Dobro, može sve da se desi, ali to je Garnijer. Da. Joj, Messi, beži kući! Kakav, znači, burak onako smeje se, onako. A ja, zaista zastrašujući. Kakva utakmica, nevjerovatna. Povred, mogli bi da izmene. Izmena? Sad pogledam, čekaj samo ima. Može Matrija, on je zaslužio odmor. Švartkov ulazi. Švarckov. Vidite kako to reklamira Švartkov, samo ta njegova frizura, sve govori. Iga Bladinja, njega ćemo. Nećemo nikad, ne može. Može kad valja. Savić, brat, mora Savić da uđe. Ajde, Savić. Trudimo se da bude što gori tim, tako da zato nismo ono Busquetsko basta. Nema bre. Šta radi ovaj čovjek, to mene interesuje. Zbacuje loptu. Sada kreće akcija, evo, ako je ovo bio faul, meni sada nije dobro. Neverovatno. Kakav je ovo faul? Ajde sad šutni odatle i daj gol, ajde molim te. Munir. Brat. Opa. Ide. Opa. Da, evo Švartkov. Može malo. Opa. Vidi Švartkova. Garnijer. Ajmo Garnijer. Šuta je ne šuta. Jo, asistencija. Hop. Jao. Evo Švartkov. Hop. Jao, greška. Tako je. Pobeda. Evo je. Jao, pobeda. Kraj. Koji je tačan rezultat? 3:1 za nas. 3:1. Evo vidite Švarckov. Znači tačno se ogleda tako kosa i to. Zaista nevjerovatna utakmica. Šutevi, faulovi, akcije, golovi, asistencije. I promašen penal. Evo, možemo vidjeti statove. Ali stvarno odlična utakmica, poštena, fair. Jedno šta više mogu reći nego što lupite taj like, subscribe. I šta, komentarišite ako se sviđa, ako želite vidjeti nešto u drugom klipu. Možda NBA ili nešto drugačije, nešto zanimljivo. Možda Assassin's Creed Unity. Da, ili nešto slično, pa se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav! 20 minuta, 23.